intuicija ili vođstvo. Na svakom putu uvaži njega i on će upravljati tvojim putevima. Nijedno postignuće nije preveliko za onoga ko zna kolika je moć njegove reči i ko slijedi svoju intuiciju. On rečima pokreće nevidljive sile i može da obnovi sopstveno telo ili promeni svoje stanje. Zbog toga je najvažnije izabrati prave reči, tako da učenik pažljivo bira afirmacije koje želi da pošalje u svet nevidljivog. On zna da Bog ima sve što mu treba, da svaki zahtev može da bude zadovoljen i da reč koju izgovori oslobađa ovo zadovoljavanje. Traži i daći ti se. Mi moramo da učinimo prvi korak. Priđi Bogu i On će prići tebi. Ljudi me često pitaju kako da postignu željeno ispoljavanje. Odgovaram. Izgovorite reč i ništa ne činite sve dok ne dobijete nedvosmislen podsticaj. Tražite podsticaj rečima. Beskonačni. Otkrij mi put, obznani mi ako postoji nešto što trebam da učinim. Odgovor će doći putem intuicije, preko nečije uzgradne primedbe ili odlomka iz knjige i tome slično. Odgovori su ponekad sasvim neočekivano precizni. Jedna žena je poželjela da dobije veliku sumu novca. Izgovorila je, beskonačni, otvori put mom trenutnom dobitku, neka mi sada stigne sve što mi prema božanskom zakonu pripada u naglom prilivu obilja. Potom je dodala, daj mi jasan podsticaj, stavi mi do znanja ako trebam nešto da učinim. Smesta joj se javila misao. Daj toj prijateljici $100. Kada je to ispričala svojoj prijateljici, ona joj je rekla, sačekaj da ti dođe još jedan podsticaj pre nego što budeš dala taj novac. Ona je sačekala, jednog dana je srela ženu koja joj je rekla, danas sam nekom dala dolar, što je za mene mnogo, baš kao što bi bilo tebi da nekome daš $100. To je zaista bio nepogrešivi podsticaj. Tako da je znala da je ispravno što daje $100. Njen dar se pokazao kao izuzetna investicija jer je na krajnje neobičan način dobila veliku sumu novca. Davanje otvara put ka primanju. Da bismo pokrenuli sopstvene financije, treba da dajemo. Plaćati porez ili davati 10. deo sopstvene zarade je stari jevrejski običaj koji sasvim izvesno dovodi do uvećanja kapitala. Mnogi od najbogatijih ljudi u ovoj zemlji to čini i ne znam da se to nekada nekome nije isplatilo. 10. deo odlazi i vraća se blagosloven i umnožen. Doduše, dar ili porez mora se davati sa ljubavlju i rado, jer Bog voli onoga ko radosno daje. Računi treba da se plaćaju radosno, sav novac treba da se daje bez straha i uz blagoslov. Ovakav stav uma čini čoveka gospodarem novca. Njegovo je da sluša, pa njegova izgovorena reč tada otvara nepresušne zalihe bogatstva. Mi sami ograničavamo ono što nam pripada sopstvenim ograničenim viđenjem. Ponekad neki učenik vidi ostvarenje velikog bogatstva, ali se boji da u odnosu na to nešto preduzme. Viđenje i delovanje moraju da idu uporedo, kao u slučaju čoveka koji je kupio skupoceni krzneni kaput. Jedna žena me zamolila da izgovorim reč za zaposlenje. Zato sam uputila ovakav zahtev. Beskonačni, otvori put da ova žena dobije svoj pravi posao. Nikada nemojte da tražite samo posao. Zatražite pravi posao, mesto koje je već isplanirano u božanskom umu, jer je to jedino što će vas zadovoljiti. Zatim sam zahvalila što je to već dobila i što će se to ubrzo ispoljiti. Uskoro su joj ponudili 3 radna mesta, 2 u Njujorku, 1 u Palm Beachu, pa nije znala koja je dodabere. Zatraži nedvosmislen znak, rekla sam je. Vreme za odluku je isticalo, a ona i dalje nije mogla da odluči, da bi me jednog dana pozvala telefonom i rekla. Kad sam se jutros probudila, mogla sam da osjetim miris Palm Beacha.
Bila je tamo i ranije i znala je kakvim blagotvornim mirisom odiše taj grad. Ako odavde možeš da osjetiš miris Palm Beacha, to je sasvim izvjesno tvoj znak, odgovorila sam joj. Prihvatila je taj posao i to se pokazao kao veliki uspjeh. Često nam znaci dolaze u neočekivano vrijeme. Jednog dana sam hodala ulicom kad sam najednom osjetila snažnu potrebu da odem u pekaru koja je bila nekoliko ulica dalje. Razum se opiro obrazlažući. Tamo nema ničega što bi ti htjela. Ipak, naučila sam da ne sledim razum, pa sam otišla u pekaru i malo razgledala i zaista nije bilo ničega što sam htjela. Međutim, na izlasku sam srela ženu na koju sam često mislila i koja je bila neophodna pomoć koju sam mogla ja da ju pružim. Često nam se dešava da pođemo za jednom stvari, a otkrijemo neku drugu. Intuicija je sama po sebi neobjašnjiva, ona nam samo pokazuje put. Znak se često ukazuje u toku tretmana. Ideja koja nam se pojavi može da nam izgleda krajnje nevažno, ali ponekad je Božje vodstvo tajanstveno. Jednog dana sam na kursu radila tretman da svako dobije neki nedvosmisleni znak. Nakon toga mi je prišla jedna žena koja je rekla: dok ste obavljali tretman, dobila sam posticaj da uzmem nameštaj iz skladišta i iznajmim stan. Ta žena je došla radi tretmana za zdravlje. Rekla sam joj da znam da će se zdravlje popraviti ako bude imala sopstveni dom i dodala sam: verujem da tvoj problem, tvoje oticanje, potiče od toga što si stvari sklonila u skladište. Nagomilavanje stvari uzrok je nagomilavanje u telu. Prekršila si zakon korišćenja, pa tvoje telo plaća kaznu za to. Zato sam zahvalila što je božanski red uspostavljen u njenom umu, telu i poslovima. Ljudi ne sanjaju koliko ono što rade utiče na njihovo telo. Svaka bolest ima svoj mentalni uzrok. Moguće je da se odjednom izlečimo ako spoznamo da je naše telo savršena zamisao božanskog uma i da prema tome zdravo i savršeno, ali ako nastavimo da destruktivno mislimo, da gomilamo, mrzimo, strahujemo, suđujemo, bolest će se ponovo vratiti. Isus Hrist je znao da sve bolesti potiču od greha, pa je leproznog posle izlečenja opomenuo da ide i više ne greši, da ga ne bi zadesilo nešto još gore. Radi trajnog izlečenja, čovjekova duša mora da postane belja od snega. Metafizičar uvek mora da zađe veoma duboko da bi otkrio odgovarajući mentalni uzrok. Isus Hrist je rekao: ne prekorevaj da i sam ne bi bio prekoren. Ne osuđuj da ti se ne bi sudilo. Mnogi su prekorevanjem drugih na sebe navukli bolest i nesreću. Ono što osuđujemo kod drugih privlačimo samima sebi. Došla mi jedna prijateljica, sva besna i uznemirena, jer je muž napustio zbog druge žene. Neprekidno je prekorevala tu drugu ženu. Znala je da je on oženjen čovjek i nije imala pravo da prihvati njegovu udvaranje. Prestani da prekorevaš tu ženu, rekla sam. Blagoslovi je i završi sa tom situacijom, inače ćeš to isto privući sebi. Uglušila se o moje reči i kroz godinu dve i sama se ozbiljno zainteresovala za jednog oženjenog čovjeka. Mi uzimamo u ruke neizolovanu žicu uvek kada nekoga kritikujemo ili prekorevamo i tada možemo da očekujemo šok. Neodlučnost je kamen spoticanja na mnogim putevima. Da biste prevazišli, ponavljajte izjavu: uvek imam neposredno nadahnuće i brzo donosim ispravne odluke. Ove reči utiču na podsvest, tako da uskoro otkrivamo da smo budni i oprezni, kao i da bez oklevanja činimo prave stvari. Smatram da je štetno obraćati se psihičkoj ravni za vodstvo, jer je to ravan mnogih umova, a ne jedinog uma. Kada nam je um otvoren za subjektivnost, postajemo meta sile uništenja. Psihička ravan je proizvod naših smrtnih misli i nalazi se na nivou suprotnosti. Mi možemo da primamo i dobre i loše poruke. Numerologija i tumačenje horoskopa zadržavaju čovjeka na nižem mentalnom nivou jer se bave jedino karmičkim putem. Znam čovjeka koji je prema horoskopu odavno trebalo da bude mrtav, a živi je u ovoj zemlji i vodi jedan od najvećih pokreta
za uzdizanje čovečanstva. Potrebno je da imamo veoma jak um da bismo mogli da poništimo zla proročanstva. Učenik treba da izjavi: svako lažno proročanstvo bit će poništeno. Svaki plan koji nije isplanirao moj otac na nebu rasturit će se i propasti, a božanska zamisao se sada izvršava. Kad god dobijete neku dobru vest o predstojećoj sreći ili bogatstvu, nosite je u sebi i očekujete, i ona će se pre ili kasnije ispoljiti prema zakonu očekivanja. Svoju volju treba da koristimo da bismo podržali univerzalnu volju. Hoću da se ispuni volja Božja. Božja volja je da svakom čoveku se ostvari svaka ispravna želja njegovog srca, a našu volju treba da koristimo da bismo zadržali savršenu viziju bez oklevanja. Bludni sin je rekao: ustaću i poći svome ocu. Ponekad je zaista potreba napor volje da napustimo jade smrtnog načina mišljenja. Prosečnom čoveku mnogo je lakše da strahuje nego da veruje. Otuda je vera napor volje. Kada se duhovno probudimo, prepoznajemo da svaki spoljašnji nesklad odgovara našem mentalnom neskladu. Ako posrnemo ili padnemo, možemo uvidjeti da posrćemo ili padamo u svesti. Jednog dana neka od mojih učenica je hodala ulicom prekorevajući nekoga u mislima. Ta žena je najneprijatnija žena na kugli zemaljskoj. Kada su iznad tri dečaka naglo istrčavali iz ugla i samo što je nisu oborila. Nije prekorila dečake, već je odmah prizvala zakon opraštanja i pozdravila božanstvenost u toj ženi. Mudrost se ogleda kroz dobronamernost i svi njeni putevi su mir. Kada uputimo molbu univerzalnom, moramo da budemo spremni na iznenađenje. Može nam se učiniti da je sve pošlo naopako, mada je u stvarnosti baš onako kako treba. Jednoj ženi je rečeno da nema gubitka u božanskom umu, te zato ona ne može da izgubi ništa što ju pripada. Sve što izgubi vratit će se ili će dobiti nešto jednako vredno. Nekoliko godina ranije izgubila je 2000 dolara. Pozajmila je taj novac nekoj rođaki koja je potom umrla i nije pomenula ovaj dug u svom testamentu. Žena je bila ogorčena i ljuta, a pošto nije imala pismenu izjavu o pozajmici, nikada nije dobila taj novac, pa je odlučila da odbije da je na gubitku i uzme 2000 dolara iz banke univerzalnog. Morala je da počne da oprašta preminuloj rođaki, pošto ozlojeđenost i neopraštanje zatvaraju vrata ove čudesne banke. Sastavila je sljedeću izjavu: odbijam gubitak, nema gubitka u božanskom umu, zato ne mogu da izgubim 2000 dolara koji mi prema božanskom pravo pripadaju. Kada se jedna vrata zatvore, druga se otvaraju. Živeli u stambenoj zgradi koja je bila na prodaju, a u ugovoru je naznačeno da u slučaju prodaje zgrade stanari moraju da se isele u roku od 90 dana. Odjednom je vlasnik zgrade raskinuo te ugovore i podigao stanarinu. Ponovo je se na putu našla nepravda, ali ovog puta nije bila uznemirena. Blagoslovila je kuće vlasnika i rekla: pošto je stanarina povećena, to znači da ću za toliko biti bogatija, jer Bog je moja potpora. Sastavljeni su novi ugovori sa skupljim stanarinom, ali nekom božanskom greškom izostavljena klauzula od 90 dana. Ubrzo posle toga vlasniku se ukazala prilika da proda zgradu. Na osnovu greške u novim ugovorima svi stanari su imali pravo da ostanu u zgradi još godinu dana. Agent za nekretnine svakom stanaru ponudio 200 dolara ukoliko se iseli. Nekoliko porodice je pristalo, a tri su ostale, uključujući ovu ženu. Prošlo je manje od 2 meseca i agent je ponovo došao. Ovog puta je upitao ženu: da li biste raskinuli ugovor za 1500 dolara? Njoj je prošao kroz glavu: evo, dolazi 2000 dolara. Sjetila se da je ostalim stanarima rekla da će se zajedno dogovoriti šta da rade u slučaju nove ponude za odlazak. Zato se posavetovala sa prijateljima. Oni su joj rekli: pa ako su ti ponudili 1500, sigurno će ti ponuditi i 2000. I tako je dobila ček na 2000 dolara jer se je odrekla stana. Bilo to zaista čudesno delovanje zakona, a prividna nepravda je samo otvorila put za ovo ispoljavanje. To je dokaz da nema gubitka,
A kada zauzmemo duhovni stan, ubiramo sve što nam pripada iz ovog nepresušnog rezervoara dobiti. Vratit ću vam godine koje su vam skakavci pojeli. Skakavci su sumnje, strahovi, ozlojeđenost i kajanje smrtnog mišljenja. Nepovoljne misli jedine uskraćuju čoveku ono što mu pripada, jer nema onoga ko mu daje do njega samog i nema onoga ko mu oduzima do on sam. Čovek je ovde da bi potvrdio Boga i osvedočio istinu, a Boga jedino možemo da potvrdimo ako nemaštinu pretvorimo u obilje i nepravdu u pravdu. Tada me okušajte u tom, veli Gospod nad vojskama, hoću li vam otvoriti ustave nebeske i izliti blagoslov na vas dok vam ne bude dosta.